Ajde zovem te za 5 minuta. Da, ma ušao sam da kupim gitaru. Ajde. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Recite mi šta, kako mu... Halo, brate moj. Evo ništa, došao da kupi neku gitaru. Ti? Stvarno, ste bili na pecanju? Jutros? Ajde, važi. Ajde, budi pozdravljen. Ćao. Izvini. Ništa, sve okej, sve u redu. Kako mogu da vam pomognem? Reci mi što imaš nešto od električnih gitara. Da je jeftino, a da zvuči kako treba. Evo, recimo, mislim da je ova serija Gear gitara idealna za vas. Čekaj, izvini. Javite se slobodno. Halo? Ćao, mama. Šta, koliko sati? 12:30. Prosto će ručak i u 2 uvijek. Dobro je sam bio, išao sam do kladionice i posle sam išao s drugarima na kafu. Ajde, nemoj da me smaraš. Dobro, izvini. Ajde. Ćao. Izvini, što jedno nastavi. I kao što rekao, imamo recimo ovaj model Gear serije, telo i vrat su od Javora. Inače ti... Čekaj, izvini. Alo, gde si, brate moj?